Pa mogu napraviti svoj tune, ali svakako ću taj tune morat mijenjati svaki put. Svaki put, nije za svaki auto isti tune, kužiš. Nije za svaki auto isti tune. Dobro, čini se okej. Čekaj, šta je Winter došao? Gle ovo, snijeg mrtvi. Pa nemoguće da je došao Winter kad je neki dan bilo proljeće. Kak je to moguće? Koja pička materna, kako se tako brzo mijenja vrijeme? Kad je igrica izašla, bilo ljeto. Nije snijeg, jebote, pustinja. Pa vidiš da je snijeg prekrio pustinju. Čudno malo za vidjeti, ali da. Vidiš da je winter, buraz. Odakle ti milion? Imao sam sad dva super spina, prošli put smo stali na milion. I imao sam jedan običan spin. Da sam tu sad zaradio 600.000 na početku streama. Dobar je auto, sam se mora u četvrtoj drifta. Doslovno treća, nema šanse. Malo je teži mi ne game čvrkica, ali dobro. Možda sam se navikao. Ćemo mi malo pojačati ovu igru, ljudi. Ne, no, ko da je malo tiho. Da, ne može, treća dozvola, nema šanse na 130 da se vozi. Pa dobar je auto. Mahma, je li ovo Twice? Dobar je autić. Šta mi ovo gore od broja, drift? Kabaš, ovaj auto je savršen u real life-u. Ovaj auto, na ovaj auto baš ono car gajevi baš driftaju. Ne driftaju, drkaju. Ono, jači im je nego novi C63. Znači što si ima baš jeben zvuk. Savršeno. Opasan je auto. Dobar vrep je ovaj lik napravio, nije loš. Ali mi je težak, nije mi baš toliko lagan ko M4-ka i oni ostali BMW koje sam složio. Baš mi ga je nešto teško hvatat, šta je ovo? Konstantno mjeri ovaj drift. Dobar je auto. Ovo je bilo dobro. Ja kad vidim mečku da drift, tako da gledam podmornicu da voziš, zašto? Zašto svi ljudi općenito navikli da je ono BMW kao za driftanje? Što nije uopće istina. Mislim, najviše je takvih ono slučajeva da najviše se drifta BMW-om. Ali dobra je mečkica. Sviđa mi se. Ka baš vana su pečetu. To mi je dream, bruda. Ne, ne, jeben auto. Meni se isto sviđa. Jole drka na ovaj auto, jole to ovaj auto prejeben.
Jove se sviđa ovaj C. On stalno gleda po YouTube. Ili neko drugi, ja mislim da je Jove. Stalno priča ovo malo. To je kad god ono uđemo u prič s autom. Jole, car guy. Mogli bi trkicu baciti. Faka baš. Bratića...